Počela je nova školska godina. Neki joj se raduju, drugima su časovi dosadni. Smederevski gimnazijalci, međutim, jedva čekaju čas muzičke kulture. Jer se tu gradivo uči na malo drugačiji način. Aleksa Nišević. Učenik je drugog razreda gimnazije u Smederevu. Retko se odvaja od gitare, a potrebna mu je i kao rekvizit za nastavu. Mi se trudimo da imamo jednog ko će da peva, ko je muzički obrazovan, ko će peva. Trudimo se da imamo jednog ko će da zna dosta teoriju, da svako popuni neki, na primjer, žanar, da ima neki tu rocker, neki narodnjak, da bismo mogli što bolje i što više pojena da ostavimo, jer ovaj kviz je onako sve ukupan. Njegova gitara danas će mu biti i tekako potrebna. Jovan, sa druge strane, ne zna da svira, ali dovoljno je samo da stavi slušalice i već se priprema. Postoje pojedinci koji baš žele da postignu svoj maksimum, tako da stvarno može doći do velikog okršaja. Ideju je dobila Milena Lazić, znači na osnovu pređašnjeg kviza ranijih godina koji se održavao, znate već, muzički tobogan. Ona je dobila ideju i ona uvek jednostavno uspe da ostvari ono što zamisli, tako da smo mi pomogli u tome, znači u okviru muzičke sekcije. Not really sure how to feel about it, something in the way you move. Svaki kutak gimnazije krije neke nove talente. Kada čujete njen glas, odmah znate za šta je zadužena. Ekipa zavisi od svakog učesnika, moj deo je sada da pevam, tako da ja sam se uglavnom za to spremala. A da li se menjaju uloge u kvizu? Pa ovo mi je prvi put učestvujem u kvizu, tako da verovatno će mi ostati uloga da pevam. Pa imam malo tremu, zato što plašim se da ne isfalširam ili tako nešto, ali ne plašim se mnogo. A očekujem da pobedi moja ekipa, naravno. Njih troje nisu deo nekog rock benda, ali moraju da nastupaju kao ekipa. Jer su časovi muzičke kulture u ovoj školi malo drugačije organizovani. Ko kaže da je škola dosadna? Evo, ovaj kvizimus će vam upravo to dokazati, da škola ne treba i ne može više prebukirana, naravno, drugim sadržajima života, medijima kojima smo okruženi, raznim drugim i neukusnim, da kažemo, sadržajima koji se plasiraju, upravo da to sve može da se svede na jednu razumnu meru i da bez obzira na sam predmet i vrstu predmeta, da to deci približimo na mnogo zanimljiviji način. Taj zanimljiviji način je neka vrsta kviza koji deca obožavaju. Na ideju je došla upravo profesorka muzičke kulture, a puna sala je dokaz da nije pogrešila. Svega toga ne bi bilo zaista da nije kreativnih učenika koje sam ja prepoznala. Prepoznala sam njihov talenat, njihovu energiju, njihov muzički ukus, sluh, ali zaista je cilj svega ovoga jedno aktivno učenje koje mi zaista primenjujemo i na časovima. Čak je i tehnička podrška tu, jer kada kviz počne, ništa ne sme da zataji. Ovo je možda, ja mislim, šesti kviz otprilike koji smo organizovali, pa svaki kviz zahteva neke drugačije pripreme, drugačije igre i tako. Za... Moje golove? Kroz nekoliko igara učenici proveravaju svoje znanje. Ali i aktivno uče. Pobednik se možda brzo zaboravi. Druženje se pamti. Približiti život i školu, a ne samo, znači, teoriju odvojeno od prakse i života, što pokazuje, naravno, sve ono sa čim se susrećemo danas. Država pokušava da promoviše dualno obrazovanje.
Možda će ovakav vid nastave makar malo da pojasni šta bi taj termin mogao da znači. A oni će, bez obzira na plan i program, nastaviti da baš ovako uče.